Titri moji, prije što krenemo u sami video, imam izazov za vas, a to je da u roku od 3 sekunde zašnitate brzo like, subscribe i uključite sve notifikacije. Idemo sad. 3, 2, 1, 0, ko je uspio nek napiše hashtag jesam i dobit će srce na komentaru. Titri moji, ako želite da kupim Gela, da ja i Jakov zašnitamo Gela, da igramo prvi put ovog novog brawlera, u sljedećem videu zaštitajte 30.000 lajkova i KC će kupiti 1000 gemova i sve ćemo potrošiti da dođemo do Gela, namaksat ćemo ga skroz. Zaštitari moji, dobrodošli u još jedan video na mom kanalu. Šta se siso čovječe? Uglavnom štitari moji, danas i ja i moj mlađi brat, točnije Jakov, igramo. Igramo Brawl, pa sve vam je rekao. Tak da brzo izgrmite sa lajkom ako želite još Brawl Starsa. Naravno, nemojte zaboraviti zaštitati subscribe. Nemojte zaboraviti Jakova zapratiti na Instagramu i mene. Dolje u opisu videa vam se nalaze linkovi, tak da brzo izgrmite tam follow. Mi nećemo puno duljit. Budimo Jakove! Pobedio! Jeee! Glavno Titri moji, evo nas u samom videu, znači danas je Jakov tu sa nama, Jakov će nam otvoriti, Jakov će mi kupiti Brawl Pass, jel tako Jakove? Tako je, i igrat ćemo zajedno ja i Jakov gameove. Tako da, Titri moji, znači najbrutalniji update, ako vam se sviđa update, pišite to dolje u komentaru. Jakove, daj tu stisni na new event, Titri moji, previše toga ima da vam mogu pokazati u jednom videu, ali bit će videa, nemojte brinuti, znači bruta stvar je došlo. Znači, pali nam još 5 tokena da bismo išli na tier 1. Jakove, kupi mi taj battle pass, to će Brawl Pass, znači, activate, kako ćeš ga kupit? Vidi, doće 249, a ne 250, hajde kupi! Titri moji, sad kada je Jakov mi kupio gemove, Jakove slobodno kupi Brawl Pass. Pa da, kupi mi taj, pa lagano, jednom i onaj najveći, to uzmi. Ma šta si napravio? Pa šta si to napravio? Jesi li, čekaj, to kupi, tako. Au, znači dobili smo, čekaj, stani sad, slušaj, dobili smo brzo toga. Znači imamo Megaboxa 2 za otvorit, imamo ovo tu. Gledaj koliko imamo tog za otvorit. Jakove, hoćeš ti to otvarat? Da, sad. Ma, otvaraj sve, Titri moji, daćemo Jakovu da otvara. Ako želite da kupimo, budem vam pokazao šta. Znači, slušaj sad ovo. Titri moji, ako želite da kupim Gela, da ja i Jakov zaštitamo Gela, da igramo prvi put ovog novog brawlera, u sljedećem videu zaštitajte 30.000 lajkova i KC će kupiti 1000 gemova i sve ćemo potrošiti da dođemo do Gela. Namaksat ćemo ga skroz, jer kao što možete vidjeti, ja imam 124 obične kutije i 9 big boxeva, što znači i još ćemo imati ovdje, znači dobit ćemo brda, znači bit će na max easy peasy. Sada će Jakov otvarat kutije, znači Jakov sve ih otvori, znači sve kutije što imam, sve otvori, možda dobijemo neki star power, možda to Jakov otvori, nemam pojma, ali brda tu golda imamo, znači to sve kupi Jakove, ali imaš i dole, također dolje imaš, nemoj samo, ne, star power, tu, dobili smo za sprouta novi star power, ne laži, nice, čekaj sad stani. E, sad to otvaraj, tako je, big box taj. Bravo, znači, nice, lijepo, to. Ajmo, običan kutija, 57 goldova. Opet. Da, da, big box, to, 10 gemova, lagano, znači imamo. Lijepo, okej, da vidimo šta ćemo sad, dobro. Nice, gadget Jakove, to! To je najbrutalniji gadget, jedan od najbrutalnijih u igrici. Obožavam taj gadget za Nitu, ako i vi, pišite to dolje u komentaru. Ne laži, ja, šta ti je čovječe, si dobar? Ne znam što je zavrišto. Jesi dobar? Jesi dobar ti? Međete jedan. Hajde, otvaraj. Čovječe, koliko si mi otvorio, znači nevjerovatno. Znači, pa sve ću dobit. Pa sve ćemo dobit. Ne, laži! Star power i za ovo. Alo? Ljudi moji, misli... Ne, trošt. To u sljedećem videu ćemo dalje nastaviti, znači da ovih 20 rankova otključamo. Imamo 125 gema, što je brutalno. Klejmat ćemo, ajde uzmi taj skin. Uzmi taj skin. Nice. Nice, to je to. Ne, to, šta će nam to, to je. To nam je puno, ovak smo otvorili previše megabokseva. Šta imamo u shopu? Pa skupljat ćemo gemove, zato što želim kupiti ovaj skin za Mortisa. Ako i vi želite, pišite mi dolje u komentaru. Sada, Titri moji, sad se ja i Jakov bacamo na gemove. Pa da, ako budu lajkali video, ako bude 30.000 lajkova, reci im da lajkaju pa ćemo kupit. Lajkajte 5 eura. Kak i 5 eura? Kako ti pričaš? Uglavnom, lajkajte video. Šuti. Titri moji, Jakov će igrati El Prima, a ja ću igrati Shelly, zato što Shelly ovdje prejaka. Jakove, jesi spremao, svi kako sam... Odi, doći. Ovdje ćemo ih sad sve tu riješiti. Čekaj, tu ćemo ih poštitat. Nema zezancije sa nama. Dobro. Ubi ga! Pa ubi ga ti, čoveče, si normalan. Ja, gdje sam ja?
Ha, bravo. Bravo, Jakove. Pa ti si kralj. Čekaj. Ubi ga, ubi ga. Mrtav je. Ubi. Ubi ga. Dobro je. Okej. Ma šta da radim, čovječe? Šuti, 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 bježim. Bježim. Bježim, vidi ovoga. Mortis, Mortis. Mortis prejak, realno. Kida. Znači idemo tu gore. Vidi bula, vidi bula, novi skin. Jakove, dođi ovam, dođi, dođi, dođi. Dođi, dođi. Ma šta ti radiš? Bježi, dođi vamo. Dođi vamo. Pazi, tu možda neko bude. No, čekaj da ti odeš prvi, pošto si već se otkrio. Dobro. Tu ostajemo, tu ostajemo. Jakove, ne! Jakove, pogodit će me. Nema, nema, nema. Tu ostani da nas niko ne vidi. Tu ostani da nas niko ne vidi. Ha! Da nas niko? Jao, Jakove, sad su nas vidli. Jao, Jakove, sad su nas vidli. Šta ćemo sad? Dobre. Jao, Jakove, oni će tebe. Tu. Au, ona se ultala. Ha! Kako sam još te trivoji, znači. Znači, au, Pam! Pam reworkana! Kako je lijepa u gejmu! Prejako. Ovo je baš prejako. Vidi ovog Mortisa, budala. Budala. Jako je igrati! Pomozi! Ha! Pa pomozi! A ljudi! A Jakove, dođe vamo bliže meni. Ne, ne, ne. Ma ne, šta mi je napravila džubre jedno? Ja sam se malo šnitri i moj dekoncentrirao. Jakove, nemoj umrit, samo kempaj, kempaj, stani tamo u čošak. Čekaj mene, čekaj mene. Tu čekaj. Pazi da te zona ne lupi. Bo bro, bro, kralju, to! Bravo, Jakove. Dobro, dobro, dobro. E, sad ćemo minju. Sad ćemo je vratit za ono što je ona meni. Jao, šta ću je vratit? Bravo, Jakove, nema veze. Dobro smo odigrali, moja greška, daj pet. A dođi mi tu bliže. Ne trebamo, dobre, sada smo ja jako zamijenili malo strane, možda ću ja bolje ovako igrati, realno. E, ti bi dugu, ja idem ovo. Ja sam pogriješio prošli game, šalim se. A teško je igrati ovako kad nema svako prostora, nego smo ovako stisnuti, ali nema veze. Jakove, uzmaj to. Vidi kako su zbagana imena, ne znam šta se desilo. Ona ima isto skin. Da, da, jesi vidio? Čekaj. I on isto. Dođe vamo kod mene. Ne mogu, ne znam gdje si. Dođi, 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 dođi. Ej, vidiš kaj mi si radio. Ma kaj ti radi? Pa ubit će me. Kole me ubila. Au, Jakove, ubili smo. Au, jeb. Ubili smo, ja sam inače ubio tu troje. Troje sam ih ubio, Jakove. Idemo na njega gore. Ne, ne, ajmo dolje, dolje. Dolje, dolje, tu odi. Ubi nekoga. Ma nema i nje, Jakove, sakupi, sakupi, sakupi. To bravo, legendo. A ne mogu nikog vodat. Da se ovdje neko kempa. Ne. Nema nikog. Dođe vamo brzo. Ja budem tu i samo ubi nikog. A ti ćeš nama. Ti ćeš nama tu doć. Šta će oni nama, Jakove, vidi šta smo i napravili. Ja ću to rešim. Dobro, čekaj, ja ću ovu pogodit. Okej, ovog ćemo, čekaj još malo, odi sim Jakove, dođi, znači idemo u ovaj buš. Dmitri moj, ugasila nas je kamera, ne, sad nas ne možete vidjeti, ali nema veze, vidite ovaj profesionalni gameplay. Jel se gasila kamera? Nema veze. Jel se gasila kamera? Ne, ne, nisam stigao. Aj Jakove, sad moramo dobit, čovječe, joj si ispre, pa joj si ti ispre, a broka si uzao. Šta će sad rakete bacat? Ha? Da. Pa pričat će ja tebe neću preko slušnica. Pa tako, to mi govori. Nemoj me zezati. Dođi vamo. Dođi vamo, ljudi, sad ćete vidjeti. Au! Jako, šta je ovo bilo? Pazi, pazi, umeće. Jao. Bože, šta je ovo? Jakove, šta je ovo bilo? Oni naši ljudi žele ubiti. Ček, sad ću ja ovdje. Ma ovdje, dobre. Ma i ovdje, ko će tu na nas ić, ajde. Dođi Jakove. Ja isto. I ovdje, ovdje. Ja bacim lake. Dobro, ubili smo ovu, uzmaj ovo. Pazi. Dobre. Dobre. Pazi mako. Pazi ti. Dođi vamo. Pazi mako. Pazim ja, ali paziš ti. Ne, ne, ne. Ubit ću te. Ne, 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 dođi. Ubit ću te, jako sam. Dobro, pazi. Ne, au, au, bombardiraju, au, Jakove. Au, a, raketa dođe! Pazi, ne, pa ovaj će me... Mene isto. Čekaj, dođi gore. Ale!
Ben. Dobro. Okey dokey. Jo. Dobro, ti si pasio. Ne umećeš. Ne, Jakove, šta su nam napravili, Mišanji maloga? Zločisti su. Sad smo izgubili trofeje. Nema veze, štitelji moji. Idemo još tamput. Ma nećemo ništa više, previše. Štitelji moji. Ja jako smo izdominirali, realno smo bili dobri, jel tako? Tako smo bili dobri, jesmo bili štitelji moji. Ali mi smo zagubili. Malo smo izgubili, ali nema veze. Prvi dan je sezone, tako da opušteno. Jel nam je, jel će nam oprostiti? Da. Reći oprostite nam. Prostite nam. Tako je. Drugi put budemo pobjedili, malo je bilo loše gemovi, ali nema veze. Nama je bitno da je došla nova sezona, smo presretni, ja se nadam da ste i vi. Nemojte zaboraviti štiteri moji zaštitat like, subscribe, jer ovdje završavamo sa videom. Ja se nadam da ste uživali, a mi se vidimo u sljedećemu, do tada znate i sami, veliki, veliki... Veliki posao.